1-0 u drugom minutu, a posle? Pa dobro smo otvorili utakmicu, lepo smo krenuli, poveli smo 1-0 i posle Pirot je uspio da nam da ta dva gola, više iz naših grešaka nego što smo mi nešto podbacili smo malo i jednostavno eto. Je li bilo nekog respekta, pritiska, moranja? Pa, kako, analizirali smo Pirot, vidjeli smo da je dobra kvalitetna ekipa za respekt, ima brze igrače. Znali smo dakle nam preti opasnost. Odlično smo otvorili utakmicu, ali opet sa druge strane, opet i oni su imali svoje šanse. Preokrenuli su nas 2-1 drugo poluvreme, mislim da smo igrali sve na njihovoj polovini. Nismo uspeli da damo gol. Danas smo videli dva dobra tima, dva trenera, jeste, prijatelja. Jeste, otvorena utakmica dobro. Do kraja. Šansi, korektna utakmica. Korektna utakmica skroz, znači suđenje odlično, atmosfera u publici. Opet žao nam je što smo izgubili, makar da je bilo nerešeno, mislim da ne bi bilo nezasluženo, ali opet tako šta je da se radi. Idemo dalje. Fudbal je. Pirotu želimo sve najbolje. Srećno dečko. Sve najbolje.